Dobar dan, ja sam Irina Damjanović i vreme je za malu maturu. Ovaj video može vam biti putokaz u pripremi za vašu malu maturu. Diskutovat ćemo pitanja iz biologije koje su se pojavila na kombinovanom testu, kako pri ovom probnom, tako i završnom 2016. godine. Osobine živih bića, iz te oblasti često dolazi neko pitanje. Zašto? Pa zato što je biologija nauka koja se bavi životom, odnosno živim bićima, a osobine živih bića su one osobine koje ta bića čine živim. E sad, pitanje je takvo da vi ovdje imate neke primere koji opisuju neke konkretne primere osobina živih bića i ovdje imate izlistane. S tim što bih ja njih grupisala ovako. Ćelijsko građe jeste osobina živih bića, sve što je živo od ćelija, ali bi to izdvojila zato što je to objašnjava kako, od čega su sazdane, od čega su napravljena živa bića. Sve ove ostale osobine koje ovdje vidite jesu praktično životni procesi, odnosno šta je to što živa bića rade da ih održava u životu. Još nešto bih izdvojila, ovo rađanje i razmnožavanje. Rađanje je, da se razumemo, posljedica razmnožavanja, pa možemo posmatrati zajedno. I izdvojila bih rast i razvoj, a kao posljedica toga su starenje i smrt. Tako da u stvari broj osobina živih bića možemo svesti, jer jedna proizilazi iz druge. Da vidimo sad šta kaže. Pekarski kvasac u slatkoj mlakoj vodi počinje da pupi. Da pupi znači da mu izraze neki pupuljci, čak i ako ne znam da se tako pekarski kvasac razmnožava, mogu bih da pretpostavim na osnovu te reči pupiti, odnosno praviti pupuljke. Ameba izbacuje štetne supstance preko kontraktilne vakuole. To što se nešto zove kontraktilna vakuola, ja nemam pojma šta je, uopšte ne treba da me plaši na ispitu. Nego kažem, nešto izbacuje štetne supstance, to je izlučivanje. Pa onda, kaže, bubašvabe se razbeže kada se upali svetlo. Sad, nemojte pomisliti da treba da tražite predikat ovdje, ovo razbeže, pa to je kretanje, pa tražim kretanje, ovdje nema kretanja kao osobina živih bića. Nego one nešto urade kada se upali svetlo. Zašto? Kako one znaju da se upalilo svetlo? Aha, imaju osjetljivost na svetlo, a to je nadražljivost. I krajem aprila larva gundelja se preobrazi u odraslu jedinku. Gundelj ne moram uopšte da znam šta je, čak ne moram da znam ni šta je larva, to je neko crvoliko stvorenje. Preobrasli su odraslu jedinku, znači nešto je bilo nešto i postalo je odraslo, pa šta bi to bilo nego rast i razvoj. E sada, idemo dalje. Ovo je slična stvar. Ovdje imate tabelu gdje treba sa znakom plus da označite koje su to osobine koje se odnose samo na živa bića. I sad ako nisam sigurna, pa uzet ću nešto iz svog okruženja. Uzet ću neko živo biće, za primjer, i nešto što nije živo biće i vidjet ću šta od toga važi samo za živo biće. Naprimjer, uzmem svog psa ili mačku i neki kamen iz parka i kažem, razmnožava se pas i mačka, pa čak i ako su sterilisani, sterilisani su jer su mogli da se razmnožavaju, znači oni se razmnožavaju, kamen se ne razmnožava, mogu samo da ga razbijem pa da napravim više. Da li se hrane? Pas i mačka se hrane, kamen se ne hrani. Masu stavim na vagu, mogu da izmerim i jedno i drugo, znači ne važi samo za živa bića. Nećemo sada raspravljati da li je o razlici između mase i težine. Disanje, kada spavaju i kad su budni, moji pas i mačka dišu, kamen ne diše. Boju imaju i jedni i drugi. Znači nekada vam ne treba knjiško znanje biologije, ono sa časova, nekada vam treba samo malo da uključite mozak. E da bi vam olakšala tu stvar, osobine živih bića, koja je onako skupljeno, spakovane ovdje, možete da zapamtite, ako zapamtite da se ovaj blesavi doktor zove doktor Rinki, pa je ovo u stvari akronim njegovog imena. D kao disanje, R kao rastenje i razvoj, R kao razmnožavanje, I kao ishrana, N kao nadražljivost, K kao kretanje i I kao izlučivanje. Za sve to imate i odvojen video. Sljedeće oblast koju su deca testirana 2016. jeste klasifikacija. I sad ovoj klasifikaciji, to je ono razvrstavanje biljaka životinja uopšte živog sveta u neka carstva, pa imamo ovdje 5 carstava. I to imate u 5. razredu, neko razvrstavanje biljaka na golosemenice, skriveno semenice, mahovine, papratnjače itd. I praktično kompletan 6. razred, pardon, zaboravila sam gljive i monere u 5. razredu, bakterije, i praktično kompletan 6. razred sa carstvom životinja. I sad, ono što se vama traži, od onih silnih detalja koji su vam možda traženi, ja nadam se da nisu, vi treba da izvučete ono samo najvažnije. Šta to određenu grupu baš čini tom grupom? Pa kaže, kom carstvu pripadaju isključivo heterotrofni predstavnici?
E sad ovde malo kvaka. Ovde osim toga da poznajete osobine carstava, treba da znate šta znači ova reč heterotrofni. Možda znate da je suprotno autotrofni. Autotrofna ishrana je sam ishrana takva da sam pravim sebi hranu i to rade biljke. A heterotrofno je sve ono suprotno od toga, znači pronalaženje hrane u okruženju, bez obzira da li je parazit, da li je biljojed, mesojed, svašto jed, na koji god način se hrani, čime god da se hrani. Pa kažemo ovako, biljke to već znam da su autotrofi, životinje su heterotrofne i one nisu ovde u pitanju jer bi zaista bilo previše jednostavno da su stavljene. Onda kažemo monere, to su u stvari bakterije i o tom imamo poseban video, ali među njima imaju one cijanobakterije modrozelene koje vrše fotosintezu, dakle otpadaju. Pa imamo protiste i o njima imamo poseban video. I među njima, to su one amebe, bičari, trepljari, ima onaj trepljar zerana eruglena koji može i ovako i onako da se hrani. I autotrofno i heterotrofno, pa i oni otpadaju, ostadoše nam samo gljive. Sljedeće pitanje je iz oblasti ekologije. Tu se testira koliko poznajete odnos plen i predator i paraziti i domaćin. U ekologiji se sve svodi na neke odnose. Zato je meni zanimljiva, možda nekima teška. Ali evo ovako, plen je ono što je pojedeno, a predator je onaj koji jede. Predator je grabljivac zapravo. Tu bi možda bilo srećnije da je napisana reč grabljivac. Parazit i domaćin su također u nekim odnosima ishrane i neko nekom smeta ovde. Odnosno, parazit živi na račun domaćina. To je komarac koji živi na račun moje krvi. Ili neki crevni parazit, ne daj Bože, koji živi na račun sadržaja mojih creva. I sada, ne moramo previše da znamo o tome, opet treba uključiti mozak. Kažu ovako, biljna vaš je bubamara. Ja ne moram baš specijalno da znam šta je biljna vaš i kako vam su one odnosu, ali ako je ovo biljna vaš, a ne bubamarina vaš, onda je velika verovatnoća da bubamara jede tu vaš. Ptičija vaš je gugutka. Gugutku bi zaista trebalo da znati, ako ne znate, molim vas, izguglajte, da je to ptica i da liči na goluba. A ovo je ptičija vaš, pa vaška, znači da je parazit domaćin i ovo je zaista toliko očigledno da mislim da ne bi trebalo komentarisati. Čovečija vaš, čovečija vaška i čovek, pa ona nas napada pa se češemo. E sad, još jedno pitanje je te godine bilo iz oblasti ekologije i ono u stvari testira koliko poznajete osnovne ekološke pojmove i o tome ima onaj video rečnik ekologije, odnosno osnovnih ekoloških pojmova i u svakom pojmu ima još po nešto, ali hajde vidimo šta bi ovde bilo rešenje. Šta je tačno od ovoga? Članovi biocenoze su međusobno povezani. Znači ovde treba da znate šta je to biocenoza. Onda, biosferu grade samo kopnene biocenoze. Znači kad već znate šta je biocenoza, trebalo bi da znate i šta je ova reč ovde biosfera. Sve vrste imaju iste ekološke niše. E, ovo je, ja mislim, jedan od najtežih pojma u osnovnoj školi. Šta je uopšte ekološka niša? To je ona uloga neke vrste u ekosistemu. I biom, to je još jedna reč koju treba da znate šta znači, je skup populacije na jednom staništu. Biom, to je u stvari skup onih ekosistema koji su međusobno slični. I tako dolazimo sistemom eliminacije, znači pošto biosferu ne grade samo kopneni, nego tu imamo i slatkovodne i razne druge, i okeanske i morske ekosisteme. Sve vrste imaju iste ekološke niše, nije, nego mora svakad ima različitu. Biom je skup sličnih ekosistema, znači ostaje nam samo ovo prvo. Dakle, obnovite ove pojmove. Još jedna oblast koja se često testira je reprodukcija, znači razmnožavanje, dakle jedna od onih osobina živih bića. I kaže ovako, koja od navedenih pojmova se odnosi na bespolno razmnožavanje biljaka? E sad, ovo važna reč je bespolno. Znači, tu ne učestvuju polovi, ne učestvuje muška i ženska polna ćelija. Aha, muška i ženska polna ćelija. A biljke, to mi je druga ključna reč. Biljke, znači u polnom, ono kako se biljke razmnožavaju, to je ono tučak, prašnik, došla pčelica, prenela polen, oprašivanje. Znači, sve iz te priče otpada. Dakle, otpada mi polen, otpada mi tučak. A šta je šišarka? Čekaj, šišarka, pa to je isto nešto, dođe mu kao neki plod na četinarima, tako da će šišarka da mi otpadne, pošto za plod bi trebalo da znam da je rezultat polnog razmnožavanja i ostade mi reznica. Tako da ako ne znate šta je reznica, vi sistemom eliminacije možete doći do ovoga. Idemo dalje, zdravlje. To isto jako vole da testiraju. Ima nekih pitanja koje su toliko blesavo jednostavna da je neverovatno da su osmaci grešili na tome. Kaže,
Ako prilikom brušenja gvozdene šipke, opiljak gvožđa, ljudi, strugotina gvožđa upala u oko. Ona može da razvali oko. Razmišljajte o tome što vam piše u pitanju. I sad, neka deca su zaista zaokruživala da su sama vadila opiljak. Odraše oko. Pa zamolili kolegu da izvadi opiljak. Sa divnim prljavim rukama da on izvadi opiljak. Pa da stavi hladnu odugu i da miruje. Pro kako će oko da miruje? Drugo, šta će mu učiniti ta obloga? Neće da nestane taj opiljak gvožđa. Tako da je vrlo, vrlo jednostavno. Samo malo uključite mozgiće. Pa kaže, ovdje opet može da se radi po sistemu eliminacije. Novorođenče napušta porodilište i prima sa primjenom BCG vakcinom. I sad ja vidim BCG, ne znam šta je ta vakcina i odustanem od pitanja. Kažem ovako, stani. Ajde ima šta znam, grip. Pa čekaj, grip dolazi sezonski, što bi bebude vakcinisali od toga. Asma, pa to ima moj drug i on u stvari nije bolestan, samo se povremeno guši. Znači nije ni to. Malarija, to beše ono smučili u šestom razredu, je komarac, što u onim tropskim predelima bocka ljudi i prenosi im neko čudo od koga im skače groznica. Znači, nije ni to, ovo je beba u našem porodilištu. Pa jedino što mi preostaje je tuberkuloza. E, ćelija i dobe, i to je još jedna od oblasti koje se često pojavljuju. I to spada u malo napredni nivo, znači nije osnovni u svakom slučaju. Pa kaže ovako, imate sliku ćelijske dobe, ovu ovdje. I sad vi možete znati ili da ne znate. Odmah. Ali, ako ne znate, nemojte da odustanete. Znači, ovdje imam neku ćeliju sa dva nečega i tu se nešto dešava. Ne zanima mnogo šta se dešava. Rezultat toga je pa, duplikat, dva komada istog ovoga. Čak i ako ne znam da je to mitoza, zašto ima poseban video, kažem ovako. Sve vrste polnih ćelija se tako razmnožavaju. Čekaj, kod polnih ćelija znam da mora da ispadne nešto drugačije. Pa onda nije, jer ovdje ispada sve isto. Znači, ove polne ćelije otpadaju. Pa onda ovdje je muške polne ćelije. Pa ako su polne ćelije otpale jednom, otpašće i kao muške i kao ženske i to me dovodi do jedinog mogućeg tačnog odgovora. I ono što nam preostaje jeste, ovo pitanje je malo, moram priznati, poput telefonskog imenika. Zašto? Zato što treba da znate da su leukociti bela krvna zrnca, malo nije fair, i da su eritrociti crvena krvna zrnca. Treba da znate za bela i krvena crvena zrnca, ali očigledno neko misli da treba da znate i ove stručne nazive. E sad, s druge strane, hemoglobin zaista treba da znate, to čitate na krvnoj slici kada vam vade krv u domu zdravlja. Antitela također, to je ono čime se branimo od klica raznih koje uđu u naš organizam. E sad, ovo miofibrili jeste malo tricky, što bi rekli Englezi. Ovo mio se odnosi na mišić. Znači sve što je mio, znajte da se odnosi na mišić, a fibril, znači fibro, znači nešto ovako duguljasto. I po tom principu onda mogu da kažem da hemoglobin ima neke veze sa crvenim krvnim zrncima, da mio sa ovim mišićnim ćelijama imaju veze i da antitela, treba da znate da antitela imaju veze sa belim krvnim zrncima i za to također postoji poseban video. Dakle, na ispitu čitajte pažljivo, gledajte iz okrenutu učionicu, ali vodeći beleške i razmišljajte.